Marko, onako kako smo i očekivali, 5 golova, moglo je da bude i više, ali videla se lagana igra, videlo se da se nije igralo, da tako kažem, pod punim opterećenjem, jer tek dolaze utakmice. Klizav teren, čak i nekoliko naših igrača žalilo se na povrede, tako da ne znam da li je sve dobro ispalo. Dojkić, Pobolić, Ćirković, a 5-0. Ja, dobro. I svake utakmice izađete manje ili više ranjeni. Mi smo imali malo u pripremi i sa Vlajkovićem i s Markovićem i s Patijem. Bili su onako roviti i zato smo napravili 2 izmene već u 50 nekom minutu da sačuvamo Patija i Makca. Ovi drugi su to odradili do kraja, Bojan je to imam, ali mislim da su to sve neke povrede koje su prolazne, mislim da neće biti opterećenje i neće biti problem za kasnije. Što se tiče same utakmice, pa dobro, mi smo držali jedan ritam jedno 60-ak minuta, dosta da. Dobro, visoko, onda smo već na 3-0 možda malo spustili gas, igrači su, usledile su izmene, onda se tu malo, ne poremetilo, nego jednostavno, eto, malo se izgubio taj ritam, ali svemu ubedljiva, dosta ubedljiva pobjeda, još par situacija, dve, jedna prečka, jedna stativa i tako, dosta nekih izglednih prilika koje nismo realizovali, sve u svemu, 5-0 je ubedljivo i onda moramo biti zadovoljni. Ono što je bilo lepo, lopta je išla, lepo iza oko je bilo, 5 golova je palo, moglo je padne možda još toliko, ali ono što je možda i vrednije od toga da je lopta u jednom dužem periodu utakmice išla do nogu, igralo se baš dobro. Pa jeste, dobro, to smo insistirali ovome, da ovako kada ekipa izađe s dosta igrača samo brzim pasom i dobrim protokom lopte može to da se reši. Mi smo, kažem, imali i pre prvog gola, onda smo otvorili to dosta ali lagano i onda posle toga smo kontrolisali 90 minuta utakmicu totalno. Mislim da je posjed bio neuporedivo na našoj strani. Ovo ekip jedinstva, jedino mogu da poželim da u nastavku sezone osvoje što više bodova ako mogu da izađe iz ove situacije u kojoj su. Odigrali su korektnu jednu utakmicu, ja im čestitam na ovome. Ovim našim momcima čestitam i na ovome danas i na ovim prethodnih 8 pobjeda i nadamo se da ćemo zadržati ovaj ritam. Lepo uskršnja čestitka za Piroćanca. Jeste, tako je. Hvala lepo.